Miloš Milovanović, kada smo počeli ovu priču zajedno pre nekoliko meseci, zajednička želja i tvoja i moja i naša bile da uđemo u viši rang takmičenja, u tu drugu ligu koju sanjamo godinama. I eto, ostvarili smo uz vašu pomoć, pre svega igrača, a potom svih ostalih. Pa hvala vam, ovo je veliki uspjeh za sve nas. Drago mi je što smo na ovaj način okončili ovu sjajnu sezonu koja je za nama. Zahvalio bih se publici koja nas je podržavala sve ove utakmice koje smo igrali kuće. Ekipa je dobro trenirala, ovo je samo produktivno dobrog rada i dobro trenirala. Pravi je pogodak što si došao u Pirot. Jest. Pirot je sportski grad, uverio se. Sportski grad, uverio sam se, sjajno sve je na ovoj odlično. Ostajemo tu i borimo se dalje. Naravno, naravno. Hvala vam. Čestitke. Hvala vam puno.